To je bila nana i jarani. A ja uzeo... A koji si ti bio jaran? Slušaj, ja uzeo... Ona je radio, izbio i donio tu kozaču. I Dunđa i Stojan i Milan. Milan neće da pio. Sin mu na stradu i ne uzeo. A Sana pjana. Ničo, majmo ne jedan. Hoće Nana da zapjeva. Milan, vratio. Sedio, ješte. Jebo ti svoj Nan. Tu. A ja? No, sad nisam pijen. Radi, moja Bog, jebo te, lijepo. Bog. Ovako više. Ja na krivu stavim. Ajde. Sine. Simo. Simo, sina, ben ti ljubav. Više ne Simo počeo da snim. I men, ja kajem se ljubnu. Kajem se ovo, daj, kada... Ode Milan, evo, majk. Daj, kaj, sam čujem kako su, kaj je pjeva ljubav i kaj je Stana. I Dunđa. A Dunđa... Ono, rodi majko još jednog sestriće, a Sana. Evo ti majmune, jedna cigara. Evo majmune, ta je evo ti svoje majke. Evo majmune, da pa evo jeba ti mater svoju. Baš je tuda, znaš ti, ja ne znam. Na, protio sam. Joj, kada kad će ti vata, kada je drmač. Dunđa, rekao, šuti. Suđu, ovo mi je kako put. Šutiš, ko će, ona zapjeva. Čega ovo je sede, bro, i to je zapio sve moje repine. Ja sam tu do dva noći ostao u ono. Ja sam bio pre. Dobro, što, pozdravi. A, kada je šta god, ona kada je Dunđa. Sam se kako je bilo, kako usta, kako. Ja sam tu, dugo, ja sam pretimio kazetu, 10 metara bilo kazetu.